Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija realizovalo je u ovoj godini sve planirane investicije, kaže direktor ovog preduzeća Zoran Nikolić. Najznačajnije su zamena vodovodne mreže u selu Krupac, zamena vodovodne i kanalizacione mreže u selu Izvor i uvođenje daljinskog očitavanja potrošnje vode. Ove godine započete su i prve pripremne aktivnosti za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ukupna vrednost ovog projekta, prema rečima Nikolića, biće oko 15 miliona evra. Iako je to na nivou još uvijek studije izvodljivosti, brojna merna mesta u šahtama u gradu, merenje kvaliteta vode, znači mnogo aktivnosti oko toga. Znači eto, na neki način se krenulo i sa tom velikom investicijom koja nas čeka u narednoj godini, pa verovatno odnosno u narednih nekoliko godina. Neće biti izrađeno samo postrojenje, nego ćemo imati najmanje milion evra za sanaciju kanalizacione mreže u gradu, što je jako značajno. Znači imamo nekoliko tačaka u gradu gde imamo problema kod većih padavina. Ovo je sada prilika da potpuno rešimo i taj kanalizacioni sistem u Pirotu. Do 1. decembra biće definisan plan rada za narednu godinu. Za investicije u 2021. godini trebalo bi da bude izdvojeno oko 40 miliona dinara iz sredstava vodovoda. Plan rada biće preciziran u saradnji sa javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Ono što je izvesno, za sada znamo da će se svakako raditi asfaltiranje makar jedne deonice u selu Izvor, znači od ulaska u selo do doma, do mosta. Znači tamo smo mi naš posao završili. Opet imamo dve ulice Đure Jakšića i Revolucionarnih sindikata, znači bar za sada smo uskladili te ulice koje će se raditi, tako da će to biti i prve ulice u 2021. godini koje ćemo mi raditi. Taj plan nije još uvek potpuno precizan, ali kao što sam rekao, mi ćemo opet bar 3 km vodovodne mreže zameniti u gradu i nameravamo da se malo više posvetimo selu Gnjilan kada je u pitanju zamene vodovodne mreže. Ovo preduzeće zaduženo je za vodosnabdevanje 21 sela na teritoriji Pirota, a do kraja godine u sistemu vodovoda trebalo bi da bude i Staničenje. Razmatra se potpisivanje ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji i za sela Činiglavci i Srećkovac.